bene, palo sagrane. Vidim vešala žuta, visoka kruta, i vidim ljude kako prepuna u večnost. Ispituju na moja ramena istoriju i čujem kako kroz pusti sneg i kišu. Duboko dišu, duboko dišu. Danas je jesen i kestenje pada u nizu. Nebo i zvezda i oblak sada su sasvim blizu. A onih junskih dana godine 41. gospodin Mikloš Horti na dan mađarskog hleba dizao je sred Subotice rečima slobodu do neba. Örömmel segemmeg ezt a kenyeret, jelképét a magyar kenyérnek, amelyből kicsinek, nagynak, szegénynek, tehetősnek mindig egyformán jusson bőségesen. Az Isten áldása legyen a földművelő nép. Kakvu slobodu? Kada su posle njega zatvori počeli da se pune, da gutaju ljude. Pogleda žutog i žalobnog što je žurilo kroz žito, mnogo je nevinih prošlo kroz rešeto i sito. I oko gradske kuće mnogo mrtvih ljudi, u srcu im studi, a žandar im sudi. Ne smeju se pokopati, ne smeju se pokopati. A žito žuto buknulo je upaljeno rukom radnika, seljaka, proletera, što su u džepu još nosili zrnevlje žita, kad im je usna prestala da pita. Usna Ferenca Hegediša i Josipa Lihta. Bila je jesen, lepa, dugačka, zlatna. Kestenja u letu, kestenja za vrata. Vinogradi su pucali od grožđa, na dvorahu su dežurale ptice, i sve je bilo kao da Hey!
kući to imali u snu. I nijedan nije izdao, i nijedan nije izdao, i nijedan nije izdao. I nijedan o tome pričam, trava se svije oko mene, kao da je deo opomene da im se ime češće pomene. Dok su vikali, živjela revolucija, živjela sloboda, živjelo buduće vreme. Tri su duvača svirala da se ne bi čulo da komunizam ne umire pod vešalima. Žuta vešala, 18. novembra 1941. Petnaest komunista pod njima. 15 komunista čija lica prepoznajem u naborima tvoje haljine, u prevoju tvoga vrata, u mekoti tvojih grudi. Oni su ti ljudi što svako veče sa nama iz tiha do gitara svira. Pevaju, ljube, sanjaju sa nama. Okupljeni svake večeri iz ulica koje se po njima zovu. Sviram gitaru i pružam ruke kroz medenu smolu kestena. Da dotaknem mesto udubljenja topla na kome su sedeli zadnje sate prevešanja. Kad su već čuli osudu, osudu. Otmar je sedeo pored Lole i verovali su da ih nikada ništa neće rastaviti. Volili su se i u ta posljednja dva sata. Bio je neki vrag u tom čovjeku. Ja bih rekao da je imao šarma. Visoki prav poručio je majci. Draga majko, Albina, oče, sveo sam sve račune. Jedino mi je žao što neću živjeti barem još 3 mjeseca. Osveta, međutim, neće izostati. Potpuno sam miran. Otmar. Bio je mlad. I sada je mlad. Gledaj kako mu se sa usana smeši nestašni dečak koji je s Rokušem na Paliću prodavao novine i postao novinar. Ostali su do kraja zajedno. Otmar i Rokuš Šimoković, koga su zvali Jimmy Higgins subotičkog radničkog pokreta, kome svakog 18. novembra u Sestrinoj bašti ruža žuta jesenja procveta. Shvataš li, devojčice? Oni su naši idoli. Ja pevam tebi. Otmar je pevao Loli. Bilo ih je mnogo više. I bili su mnogo veći nego što ikada mogu opevati, reći. Iz njihovih i znaka ženih tela, iz njihovih i iz duže
Načelnika Mađarskog kraljevskog domobranskog generalštaba, kao preki sud, proglašavate se krivim zbog zločina veleizdaje pod rednim brojevima od 1 do 15. Lola Bol, Otmar Majer, Roku Šimoković, Adolf Singer, Koloman Majer, Eden Kornstein, Antun Suturović, Ištvan Lukač, Lazar Bačić, Nikola Majer, Šime Tikvicki, Konstantin Lakenbach, Erl Gellert, Mikloš Švalb i Nikola Gershon. Svi optuženi osuđuju se na smrt vešanjem. Kaznu izvršiti zaključno do 17 časova i 30 minuta 18. novembra 1941. Bili su moji godina, sada smo vršnjaci. Zajedno se ljubili ispod kandelabra. Krećemo na posao i kupujemo hleb. Zajedno idemo na velika putovanja i pričamo zajedno priču koja traje. Bili su moji godina, sada smo vršnjaci. Zajedno se ljubili ispod kandelabra. Krećemo na posao